Alo. Dobro veče. Dobro veče. Brane sa Cetinja. Izvolite, gospodine. Pozdrav za vas i hvala vam što pomažete nas, uboge ljude koji nemaju nikog osim malo, tako da kažem, ljubavi. Da, hvala Bogu, hvala Bogu. Ja sam, imam, a ne zvučim tako, 42 godine. Da. I bio sam prvak cetinskog folklora Kud Njegoš. Da, to vidim po glasu da ste sposobni u tim stvarima. Moje igre i danas se pamte. A šta se desilo? Prilikom da. Koreografije Crnogorsko oro. Da. Venjo Ukerić je uletio vespom u mene u sred kola i slomio mi obije noge i dio ramena. Od tada ja nemam milog dana. Stalo mi se pojavljuje noćna mora, Njegoš kako ide go i Siba, Siba. Moja žena zato ga kaže nije to Njegoš, a ja bih htio da me otprati. Da idem, šta da radim? Slušajte, gospodine, ja. Kao što sam sad rekao ovome gospodinu što ima traumu od udesa, vi ste doživjeli stres, traumu. Ma ubio me vespom, raznio me, u sred igre, u kolo, na ljetnu pozornicu, na motor. Gospodine, da. Slušajte, to je trauma, vaš organizam, vaš mozak, to je memorisao toga trenutka. Pa kako nije memorisao? Samo trenutak. On je vaš organizam i vaš mozak, vaš duša, telo je, to memorisala. Ma raznio me. I tog trenutka, vi to ima da pamtite dok ste živi. Budite jedino sigurno. Može da se desi, znači jedino može da se desi, da se uradi, kao što sam njemu rekao, presišćenje. Da. Znači to da se uradi jedno 10 seansa, ja to radim preko fotografije, ja znači će, da se uradi 10 seansa, prečišćenje da. I ubacivanje pozitivne energije zanog kodiranje organizma, znači da se kodira novi... Da, pin kod, a da li će Njegoš da nestane? Pa gospodine, da, znači to je čišćenje organizma od negativne energije, super. Ubacivanje pozitivne. Super, super. Hvala vam, ja ću vas pozvati još jednom, puno vam hvala, sve vam živimo. Pozovite imena ako možete sutra pa se čujemo. Evo važi, hvala vam.